Kaže, ne mogu sekirati, sad ću mi kubaču da te stavi, on ovako je glavicom, ovako mi kao pokazuje, dobro važi i umre. Ja izađem iz taksija, ja sam se izbezumila. Ništa, to si samo sanja terena. To ti je samo posao, samo razmišljaš o tome. Evo i sad sanja, i onda sam se vratila, imam je mnogo nizak pritisak. Samo ružan san, kaži. Ništa, to je ružan san. Veri mi, to je mnogo gore nego što si sanjala. Sve što sam ja plakala, kad sam pričala da sam sanjala. To ti je samo o tome o čemu razmišljaš non stop. Da, nema da se brinu. Hvala milo Bogu, pomiluj si svoju. Ja sam plakala i pomoliš se. Ništa ne znači, to si opterećena, sekiraš se. Nemoj da veruješ u te gluposti, snove i tako dalje. Nemoj da se opterećeš, to ništa, to je samo strah. To je posvest. To je normalno. Evo, ja se najviše plašim zmija. To mi je najveći strah. Svaki put kad sam pod nekim stresom, sutra mi je bitan nastup, nešto imam, neki susret sa nečim, to veče sanjam zmija, roj zmija. Zato što mi je to najveći strah i tako od stresa prevelikog...